Zdravo i dobrodošli u moj novi vlog. Nadam se da ste dobro i da imate predivan dan. Danas idemo malo do Hrvatske, to jest do ostrva Vira. Mi smo išli starim putem, tako da je nama bukvalno trebalo nekih 12 sati da stignemo do tamo, jer smo mi stalno stajali i pravili pauze. Autoputem kada se ide treba negdje oko 7 sati, ali nama je ovako bilo prelepo da uživamo ovim predivnim prizorima, pogotovo kada se prolazi kroz Liku tu. Ja mislim da je najlepše. Smo napravili jednu pauzu u Slunju i tu je isto jako lepo i do putem tamo možete stvarno svašta posjetiti. Najlepše je meni barem kada se, da kažem, približavamo Viru, tu se vidi i Velebit i more i ovaj put mi je stvarno bio predivan. Bukvalno bi se vozila 20 sati ovako da uživam u ovim prelepim prizorima. Dobro jutro, evo ja čisto malo da vam se javim, sad sam ustala, juče sam bila preumorna, tako da nisam vam nešto mnogo ni snimala. Ajde, pokazat ću vam sada malo apartman. Inače mi smo kod rodbine i ovaj apartman je njihovo, oni imaju neke koje iznajmljuju, ali ovdje uglavnom oni borave, baš je lep, nekako sladak. Za njom se odvojen je i meni se baš sviđa. Kao što kažem, tek sam ustala. Ne znam šta mi je sa grlom. Evo da vidite ovdje. Imamo krevet. Ne znam šta mi je s glasom, stvarno. Evo ovdje je kupatilo malo slatko. A u kuhinji imamo stvarno sve, frižider. Ove elemente, sve super. Mi smo naravno napravili ovdje haos. Evo da vidite, imamo televizor, naravno, to ni ne palimo, eto, da vidite, slatko je jako. A snimit ću vam posle možda i ulaz, jer mi je presladak. Evo da vidite. Tako da, eto, danas vam snimam malo više nego juče, eto. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj vlog, ne znam šta mi je sa glasom, dajte, čujemo se kasnije. Ovo je naš put do plaže, bukvalno nam je trebalo minut od smeštaja. Ovaj dio gdje smo mi bili se zove Bobovik i meni je nekako najlepši i ovaj izlaz na more mi je stvarno predivan. Ovdje je također isto i najlepši zalazak sunca, vidjet ćete naravno u nastavku. Evo ga, došli smo po kambuču i idemo nazad na plažu, da vidite ovdje ispred je baš lijepo. Evo ti ga ključ ovdje. Ne znam da li se vidi onaj kamen koji je u belicu. Ne vidi ništa. A vidi se tu. Da je nekakva voda. Hladno. Hladno. Tamo je baš hladno. Ovdje u plićaku naravno toplo. Mm-hmm.
Ćao ljudi, evo došli smo malo u apartman da odmorimo, pošto je napolju pretoplo, mada i ovdje je jako toplo. Sada ćemo ići da ručamo, ne snimo vam ništa što se tiče hrane, jer uglavnom jedemo tu sa rođacima, tako da, ali vidjet ćemo sljedećih dana, možda ako budemo negdje išli nešto da jedemo, snimat ću vam. Hajde čisto da malo odmorimo od hrane, inače vam svakako to samo i snimam. Uživajte ovako ovim lepim predjelima, moru i tako dalje. Eto, nemam ništa pametno da vam kažem, mi ćemo kasnije na tu peščanu plažu. Inače, vidjeli ste ovdje baš onako svuda kamen, ali lepo je, čista je voda, super. Tako da, eto, ništa, da smo mi sada da ručamo. Pa da probam ovo sa narom i pomorančom. Kasnije smo otišli do žitne plaže, ovdje je lepo ako želite da vidite izlazak sunca. Mi smo se nešto malo zadržali i kasnije smo se vratili naravno do naše plaže. Nije ni ova loša, ali nekako volimo onu plažu jer imamo onaj deo gdje možemo lepo da se spustimo u more, ne moramo da idemo ovako kroz kamenje. Jer stvarno ako nemate one papuče, užasno je, užasan je ulazak u more. Kupili smo juče kafe, to je ovaj Bojan birao i on je insistirao da pravimo ledenu kafu, tako da nam on sada pravi, pa i da vidimo šta će to da bude. Eta kafa je u kafiću Sutra dan smo otišli do Zadra, to je definitivno grad koji je na mene ostavio jako lep utisak, a nešto što je jako specifično za Zadar jesu morske orgulje, tako da sada uživajte u nastavku slušajući ih. Uzeli smo tamo sladoled pred obari. Što ste uzavljeni? Lavandu sa smokvom i Don Vitam. Aha, meni je neki kukis i pistači. Odlično je. Dobro, spustilo. Ajde. Sjeli smo u neki park, prelep je. Pravi za dušu. Ručali smo u restoranu pod nazivom Butler, koji je odmah kraj mora, atmosfera tu je divna. Mi smo bili baš došli kada nije bilo nikoga. Na kraju se naravno restoran napunio. Ja sam jela vege burger i bio je odličan, najbolji koji sam jela. Bojan je obešan, sad nisam sigurna kako se zove.
ali stvarno je sve bilo predivno. Pili smo još i neki ledeni čaj, sve je stvarno bilo super, usluga, hrana, sve za 10 definitivno. I naravno malo smo još prošetali kraj mora. Ja se evo definitivno nikad neću zasititi gledanje ovih snimaka, ovo je za mene raj. Naravno, onda smo kasnije otišli i na kafu, odmah tu do morskih orgulja. I eto, bilo nam je stvarno, stvarno jako lepo. To je moj video ako ja ne odem u DM, tako da mislim da je najlepša kupovina ikada. Imaju tako lepih stvari, ja sam oduševljena. Naravno, uzela sam i ovu torbu. Preslatke torbe, imaju i mnogo toga što nema kod nas, ali pogledajte sve neke preslatke torbice sa... ili ovo je zapravo ceger, da. Preslatke cegere imaju sa nekim macama, predivni su. Ovaj je bio 2,60, ja mislim. Evo, uzela sam jednu ovu kupku Natura Beauty sa kokosom, divno miriše. Zatim uzela sam jedno ovo maslinovo ulje, mislim da ovo kod nas nema, ovo je kao neko prirodno mutno, mislim da je negdje oko 6 eura. Zatim uzela sam ovu CL Desodorans, već sam imala onaj i potrošila sam ga naravno, onaj, ako ste gledali moje prethodne video znate, sad ne mogu da onaj njihov drugi sam potrošila i bio mi je super, a ovo je neki kao, da li ovo sa ružom, mislim da jeste. Zatim imaju razne čokolade, ovo se nekako sada ide, ne znam šta ju se desilo, ali verovatno odnošenje, pa se malo spljoštilo, ovo je sa limunskom travom, imaju neke razne, jedva čekam ovdje probam, svašta stvarno imaju mnogo više nego kod nas. Zatim uzela sam ovo nešto od Dona Maria, ovo je džem sa limunom i aronijom. Mislim da je to odlično, zatim pinđur, ali ovo je ljuti, ja to baš volim, tako da, eto, zatim da vidimo što sam još uzela. Uzela sam da ovaj kajenski papar, tim, ovo je Bojan, insistirao da uzmem ovaj u šećerini džubir, ajde da probamo. Zatim, joj, ovo sam je tražila u Austriji, nisam našla ono kad sam bila i sad sam našla ovaj sa lavandom med, wow, wow, wow. Uzela sam jedan ovaj šampon protiv deroti, Natura Vit. Prelepo miriše sa nekim eteričnim uljima i ovo je kao neki preliv za krompir. Ovo je bilo nešto na sniženju, dalo 60 centi, tako da eto, to je to što se tiče ovog DM shoppinga. Ja sam došla. Evo da vam se javim malo i ovako, uputili smo se sada ka svetioniku, on se nalazi, joj, sad sam čitala na internetu, ali mislim na zapadnoj strani Mira, valjda, i to je jedan od najvećih na Jadranu. Eto, imam neki, baš imamo loš internet, telefone skoro da i ne koristimo i to je odlično i preporučila bih svima, jer baš nekako ono, prosto... Svi smo, sad koristimo te telefone, mislim da je prelepo, divno, bez njih. Tako da, eto, idemo sada tamo i eto, ništa, nemam drugo da vam kažem. Danas smo se kupali uglavnom, jutro već dva puta smo stigli, iako je sad, evo, tek tri, kupali smo se dva puta. I eto, divno nam je, uživamo i eto, čujemo se posle, kad stignemo. Evo da vam snimim malo i put. Prvo smo otišli do plaže Crvenke, meni se ona baš dopala, nekako je neobična. Sad što se tiče kupanja, možete se i tu kupati, mi smo se čisto eto malo prošetali, vidite kao, mislim možete tu naravno staviti peškir i da se kupate, bili su neki ljudi koji su se kupali.
Što se tiče turista, mogu da kažem da se najmanje čuje hrvatski jezik. Uglavnom, svuda možete čuti mađarski, nemački, slovenski, poljski i češki. Kasnije smo otišli i do svetionika. Kao što možete vidjeti, jako lepo izgleda. Tu imate naravno i parking. Mi uglavnom ovako kada putujemo gledamo Google mape, tako da one su nam najveći pomoćnik na putovanjima. Malo smo se tu odmorili ispod ovog drveta. Što se tiče ovog svetionika, on je tu u Borovoj šumi, jako je lepo, priroda je divna, nalazi se 7 km od centra. Katastrofa, pošto je kontra svetlo, ali šta da radim ovdje, jedino ovdje na frižider, verovatno se i on čuje, ali tu sam nekako uspjela da stavim kameru, perem upravo sudove, napravit ću nam kasnije jednu ledenu kafu. Što se tiče tako neke naše rutine ovdje, jeste da uglavnom ustanemo negdje oko 8 i onda idemo odmah i kupamo se. I uglavnom se sunčamo kada nije ono najveće sunce, tu negdje 9-10, onda odemo, doručkujemo i dođemo ovdje na ledenu kafu. Nekako kad si na moru, ono što znam, ako ne ideš nigdje, no, boje me nešto prekinuo, u svakom slučaju nemam pojma gdje sam stala, pričala sam to da ne idemo baš kada je ono najveće sunce. Ja jesam malo izgorela po licu, ali to sam izgorela ono kad smo bili u Zadru, nisam se namazala, budala. Znači, ne mogu da verujem, zaboravili smo onu kremu za sunčanje i nisam se namazala, malo sam samo izgorela, mislim da se ne vidi baš, tako da eto, to je to. Da, rekla sam da mi je nekako najteže kad sam na moru i da ovaj da vam snimam, jer uglavnom ono se kupam i tako negdje, ali sutra idemo na jedan divan izlet, vidjet ćete već sutra, neću sada ovaj više da pričam, vidjet ćete, eto. Sutra, tako da to je to, perem ove sudove, kasnije pravim ledenu kafu i to je to, onda ćemo uglavnom ćemo da se kupamo, sunčamo, to je to, kasnije ručamo i eto. Dobro večer ljudi, sećam se, ovaj čip sam jela kao mala, ovo je zapravo neki kao ljutkasti, od meni uopšte nekako nije ljutkast. Inače ja čipseve ne jedem tako često i nemam pojma da li ga još uvijek ima kod nas. A mi inače svako večer idemo da šetamo do centra, to vam uopšte nisam snimala jer kao ima puno ljudi pa nemam pojma ni ja onda. Ne volim da snimam kad ima puno ljudi, ali vidjet ću večeras, bi trebao da bude neki koncert. Sada sam zaboravila kako se zove pevač, nemam pojma, prvi put sam sada čula za njega. Tako da eto, idemo da šetamo. Što se tiče tog, da kažem, nekog noćnog života u Viru, postoji zapravo, da li je tu klub, kafić, nemam pojma. Uglavnom puštaju muziku, da kažem, pa one stare Zvezde Grande, uglavnom je takva muzika i nešto, da kažem, novije. Mi smo da čisto tamo šetali, nismo bili onako, pa mogu da kažem da su polu prazni, tu negdje oko 10-11 ima ljudi, ali mi da tako krenemo negdje do 10, pa tu 12, pola 1, tad se već vraćamo kući, tad mogu da kažem da se onako proredi i bude manje ljudi, ali ono ima to, da kažem, tih štandova, ima svačega stvarno. Uglavnom ima da se kupi lavanda, pa ulja, pa mislim to nešto, eto, što je, da kažem, vezano za more. Vidjela sam da ima i kao bonsai maslina drvo, to mi je, na primjer, baš interesantno, mislim da je oko 20 eura. Šta znam, imaju da se kupe fritule, lepinje, palačinke, kukuruz koji inače košta 3 eura. Zamislite, 3 eura košta kukuruz kuvani, ali eto, stvarno mislim da su ga preterali.
I eto ništa, odah malo još da pojedem čipsa, ja sam nešto baš gladna. Tako da eto, ajde ako nešto, poneću kameru svakako pa ću vidjeti možda vam nešto i snimim. Ti si žena koja tajnu zna. Ti si žena koja tajnu zna. Ti si žena koja tajnu zna. Noća sam najljepši na svijetu, najveći. Divno je pjevati u zboru, u kome mi veselih drugara. I čekati zoru, čekati zoru. Vi, prekrasni ljudi, samo cijelu noć biti budan i sanjati na nogama i pjevati do zore. I zato pjevajmo do zore, pjevajmo do zore, pjevajmo do zore, pjevajmo do zore. Što ne smije da se propusti kada se dolazi u Vir jeste poseta Nacionalnom parku Kornati i parku prirode Telaščica. Mi smo na ovaj izlet otišli sa nekom njihovom turističkom agencijom koja je uvek, da kažem, pa veći deo dana u centru i uvek ih najviše imate onako neki, da kažem, manji štand. Naravno ima mnogo tih agencija, mi smo izabrali neku po ceni od 70 eura po osobi. Mislim da ima i nekih jeftinijih, oni su nam rekli da je ovo kao da kažem kod njih je najbolje, čak se to vide i delfini, mi smo ih i vidjeli malo, mislim da ćete vidjeti snimak evo sada upravo. Stvarno divna stvorenja, ono što mogu da vam kažem, ovome je sada se putuje 6 sati ukupno, znači 3 sata do tamo i 3 sata nazad, a mislim da smo negdje oko 2,5 sata bili u tom parku. Također tu imate i Slano jezero, mi smo se u njemu kupali i onako prijatno je, toplo, što znam, ali opet vam trebaju one papuče, znači nikako bez njih ovdje dolaziti. Mi nismo ih imali pa smo ono što znam, bole noge užasno. Šta mogu još da vam kažem jeste da mi smo ovdje imali kao da kažem taj neki all inclusive paket, za doručak smo bukvalno imali i 2 parčeta hleba, parče šunke i parče sira, ja sam bacila šunku, eto pojela taj sandvič samo sa sirom. Što se tiče cijena ovako u kafićima, ovdje je kapućino 3,5 eura, a ovako u ostalim kafićima u Viru i Zadru mislim da su gdje je kapućino, neka cena mu je tu oko 2 eura, tako tu espresso euro 80, tako da mislim da nije nešto mnogo skupo, a ovi prizori sada, ljudi, uživajte. Za ručak smo imali filet ribe, malo kupu salate i file piletine, što je po meni glupo, molili su umjesto tog filea piletine stavio neki krompir ili nešto tako, malo mi je glupo što dobiješ i piletinu i ribu, ali ajte, ja sam pojela samo ribu i mogu reći da je bila super. Također smo imali i kafu i neki sok, tako da je to bilo super. Kada smo se vraćali, prolazili smo okraj Zadra, tako da evo možete da vidite. Jako je lepo, imali smo naravno i muziku uživo, to je isto bilo jako lepo slušati i voziti se brodom. Ono što ja najviše volim ovako kad odem na more, ja sad gledam ona
drveća, masena, meni je to prosto fascinantno. Također ovdje sam našla i neke, da li su divlje maline, borovnice, nisam jela, ali eto, bilo mi je lepo da to vidim. Također svuda su, svaki apartman kuća ima smokve, nažalost nisu bile zrele. I eto, zadnje kupanje i zalazak ovdje, meni je bilo predivno. Znači, kad bi mogla da se vratim barem na sekundu tamo. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog vloga. Nadam se da vam se dopao. Želim vam da imate predivan ostatak dana i vidimo se uskoro. Ćao!